Zbunjeni i uplašeni gledaoci su napisali kako im slepi miševi upadaju u stanove. Nije im jasno otkud oni sada usred kalendarske zime i šta da rade kada im uđu u kuću. Jelena je na terenu i pokušava da pronađe odgovore na sva te pitanja. Jelena, dobro jutro. Šta da radimo sada sa slepim miševima? Dobro jutro Srđane i dobro jutro svim našim gledaocima. Još jednom, da, to je ono na što se žale i ljudi u Srbiji, ali u komšilugu u Zagrebu, recimo, pre nekoliko dana pronađeno je 17 slepih miševa na jednoj terasi i ljudi bukvalno ne znaju šta da rade. Prvo, nije im jasno otkud oni sada u sred zime, kada ne bi trebalo da budu budni i da budu tu. E, šta da radimo sa njima ako se pojave, da ih ne povredimo? Koga da zovemo? To ćemo pitati Milana Paunovića ispred Prirodnjačkog muzeja. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, zovu nas gledaoci uplašeni. U sred zime slepi miš u kući, šta se dešava? Da li su oni zbunjeni sada zato što je toplo, pa se probude, pa ne znaju šta da rade, pa nemaju hranu? Kako to ide sa slepim miševim? Jeste, svaki topli period zime, oni se probude, jer oni to mogu trenutno da rade. Recimo, medvedi to ne mogu, koji spavaju zimski san, njima treba više dana da se probude, a slepi miši mogu trenutno. I onda gladni su, potrošili su svoje zalihe masti, insekata još uvek nema, pogotovo u noću kada su oni aktivni, tako da slepi miševi sad malo gladuju i zbog toga ciče i bude se. Čim malo zahladni, oni opet padnu u zimski san i sad treba im pružiti makar prijateljstvo, ako ništa drugo, jer ne možemo da ih nahranimo ni slaninom ni sirom. Oni jedu isključivo insekte, tako da moraju da se strpe do nekog kontinuiranog perioda kada je toplo i kada insekti počnu da lete. A čekajte, pričali smo o hranjenju ptica, da li sada onda govorimo i o hranjenju slepih miševa? Jer neprijatno je, moram da priznam, ja sam se lično uplašila kada mi je kroz prozor slepi miš uleteo u sobu. Nije prijatno kada on krene da leti, on se uplaši, pa ne znam da li može da me ugrize, da li može da me povredi, da li je agresivan, da li on samo uplašen, pa treba, ili treba meni pomoć, ili treba me njemu pomoć, ili treba svima pomoć. Sve što ste rekli je tačno i netačno. Tako da, slepi miševi mogu da se probude, mogu da ujedu, ali ne napadaju, naravno, nego se brane kada ih neko hvata. Hranjenje slepih miševa ne dolazi u obzir osim u trenucima kada imate jedinku u ruci, odnosno koja je već navikla na čoveka i onda se daju crvi, brašnari i tako neka živa hrana. Ne može ništa drugo da im se da. Naravno, treba im dati vode pošto dehidriraju vrlo lako. Ne treba ih, znači, posebno hraniti. Ukoliko ima neko slepi miševa, može da donese kod nas ovde u Prirodnjački muzej. Mi možemo da im praktično pružimo neku uslugu da prežive ovaj težak period. Mi smo čak osnovali ovdje jedan centar za rehabilitaciju i zbrinjavanje slepih miševa. Bilo se radi o bebama slepim miševima, bilo se radi o povređenim slepim miševima. Čekajte, morate da mi objasnite sada kako funkcioniše centar za rehabilitaciju slepih miševa. Naravno, sam naziv je dovoljno interesantan. Da, zvuči ovako interesantno i bizarno, ali nije toliko atraktivno, jel? Nije atraktivno, ali je lepo, zato što i oni su živa stvorenja i mi pokušavamo, da ne kažem Božija, pokušavamo da im izađemo u susret. Mi imamo nekoliko dadilja, uglavnom su to koleginice koje su obučene da rukuju slepim miševima. Imamo posebne dozvole Ministarstva zaštite životne sredine i mi pružamo njima praktično negu da bi preživeli te neke svoje teške periode u životu ili teške periode vremenske uslove. Hvala vam najlepše. Srđane, dragi gledaoci, čuli ste, slepi miševi su sada tu, budni su, malo ih je zbunilo ovo toplo vreme, pa se probude, a onda ustanovimo da su gladni i da je to u stvari ključni problem, tako da ako neki slepi miš uleti u kuću, pokušajte da ga uhvatite, a da ga ne povredite, onda zovete, evo čuli ste, postoji centar za rehabilitaciju slepih miševa, pa da im pomognemo, da se ne bojimo njih, nego da napravimo neki dogovor. Srđane? Dobro, ako ti tako dogovor kažeš. Dogovor sa slepim miševima. Dobro, jeste, da. Hvala ti.